Svima i dobrodošli nazad na moj kanal. Danas mi je palo na pamet da uradim nešto što se zove Unpopular Opinions Book Tag. Ovo sam našao na kanalu kod Aleksandre, na kanalu Books and Lilies, tako da ovaj video možete naći tamo, a možda ću vam ostaviti u opisu ovog videa link ka tom videu. O čemu se radi u ovom tagu? Dakle, ovdje preda mnom stoji devet pitanja na koje bi trebalo da odgovorim i ta pitanja se tiču nekih mišljenja koja nisu baš, da kažemo, popularna. Tako da, hajde da počnemo odmah. Prvo pitanje jeste popularna knjiga ili serijal koja se vama nije dopala. Meni se, moram priznati, kad sam razmišljao o ovom pitanju, shvatio sam da prvo nije mi se dopala Sumrak saga. Vampiri nisu nešto što mene previše fascinira i tera da gledam ili čitam o njima, ali mislim da ovdje nije problem toliko bio što su bili sami vampiri kao vampiri, nego taj se prosto... Ta radnja uopšte mi nije se dopala. Mislim da sam u nekom momentu počeo to da čitam pa sam odustao, onda sam gledao i one filmove, pa je to posle pretočeno u seriju, čak ne sećam se, ali znam da mi se to baš nije onako dopalo, nije mi bilo interesantno. A druga stvar koja mi se ne dopada jeste Game of Thrones. Ja stvarno ne mogu da kažem šta se meni tačno ne dopada, ali mene to uopšte nije privuklo čak ni da počnem. Kao, pogledao sam radnju, pogledao sam sve, ali nije, prosto nije, što ne znači da je ovo dobro mišljenje, da je dobar stav, ali prosto tako je kako je. Drugo pitanje, popularna knjiga ili serijal za koju se čini da je svi mrze, a ti je voliš? Definitivno Upražnjeno mesto od J.K. Rowling, to je prva knjiga za, da kažemo, odrasle, ne za tinejdžere, koliko god to bilo besmisleno reći. Moram priznati da ova knjiga nije dobro kotirana ni kod nas, a ni u svijetu. Primetio sam da je pobrala prilično onako loše kritike i žao mi je, ali meni se ta knjiga izuzetno dopala. Video sam da je čak i New York Times napisao onako prilično ne baš kritiku punu podstreka, ali se meni dopala, dopala mi se radnja, dopala mi se... Dopalo mi se to što je knjiga mračna, zato što se, imate video zapravo na mom kanalu, to je prvi video koji sam ikada snimio u Upražnjeno mesto, tako da ako bih mogao da kažem da li ovu knjigu većina ljudi voli, ne. I to je jedina ko mi je onako pala na pamet da se meni dopada sad trenutno ovako od skorijih knjiga, a da ljudi baš nekako ne vole. Treće pitanje, ljubavni trouga u kom glavni lik nije završio sa osobom sa kojom si ti želeo da završi ili ljubavni par koji ti se nije dopao? Moram priznati da, i vidio sam da je ovaj odgovor onako tipičan za većinu ljudi koji su opisali ovaj tag ili snimali. Ja sam nekako se nadao da će Harry Potter i Luna Lovegood biti zajedno, posebno na kraju Reda Feniksa, gde zapravo ispada da je Luna jedina koja razume Harija zato što je ona ostala bez majke i nekako je Harry u njoj našao taj oslonac u onom momentu kad ga niko nije razumeo. Tako da ne mogu da kažem da mi on nije sa Ginny simpatičan par, ali iskreno nekako mi je Luna bila mnogo, mnogo posebnija, mislim posebnija. Mislim, sa druge strane, ako malo bolje razmislimo, možda je i logično zašto je Harry završio sa Ginny, jer možda da su oboje do te mere posebni, možda bi se nekako magnet ne bi više delovao, ne bi privlačio, nego bi razdvajao, ali eto, mislim, možda oni. A drugi par koji mi je pao na pamet jeste što ja sam navijao da ostanu zajedno Alisa i mislim da se zove Daniel Sempere iz knjige Labirint duhova. Alisa je jedan izuzetno poseban Safonov lik koji se meni žarko dopao, tako da sam se eto nadao da će i njih dvoje možda ostati zajedno, jer u nekom momentu mi se činilo, sad se kao kroz maglu sećam, ja sam čitao pre dve godine, ali mi se u nekom momentu činilo da je Danielov brak onako prilično klimav, iako prosto on moli svoju ženu, tako da su oni na kraju ostali zajedno, što je super, nemam ja ništa protiv, neko prosto eto, Alisa mi je delovala baš onako divno i navio sam da ostane s nekim od glavnih junaka, ali to se nije desilo.
Četvrto pitanje, popularni književni žanr za kojim redko posežeš. Pa ne znam šta spada u popularni književni žanr. Mislim, sve knjige su sada već onako popularne, ajde tako da kažemo, jer su napravljene reizdanje i svašta nešto, ali definitivno redko kada posežem za popularnom psihologijom, za tim knjigama samopomoći, takođe se ne latim često trilera, oni nisu nešto što ja volim i u čemu uživam. Zato što, kao što sam rekao, za tu vrstu ono, neizvesnosti i uzbudljivosti mogu da pustim i film. Takođe, nešto, kako bih rekao, ne te ljubavne romane volim da čitam, ali ne one kao sapunice, tako da ni za to nešto se ne hvatam previše često. Tako da, eto, to je to. Peto pitanje, popularni ili voljeni lik koji ti ne voliš? Pa ja ne volim Froda iz Gospodara prstenova, ne volim ga ni u knjizi, a ni u filmu. Mislim da je za film glumac koji je glavni lik potpuni promašaj. Tako da, eto, on mi je pao na pamet možda. Ne volim Lolitu od Nabokova. Kao ne glavnog lika tu. Dalje, šesto pitanje, popularni autor čije knjige nikako ne možeš da zavoliš. To bi možda bio George Orwell. Meni se 84. njegova uopšte nije dopala, baš nije mi se dopala i ne znam da li ću mu dati drugu šansu, a trudio sam se. Onda Saramago, čitao sam od njega Smrt i njeni hirovi, ali mene ta knjiga nije oduševila. Ideja mi je bila lepa, ali daleko od toga da sam ga nešto zavoleo i kao što sam već pričao o Saramagu, meni on ima sjajne delove, ali mu je stil tako nabacan i razbacan da onda ti delovi koji su lepi budu zatrpani. Kao kada odete na neku veliku deponiju i onda ima lepih stvari, ali ne mogu da se vide od tog lima i tog krša. Mislim, daleko od toga da poredim njegov stil sa deponijom, ali razumete šta hoću da vam kažem. Sedmo pitanje, popularna tema u knjigama koje ti je dosadilo da čitaš, to je definitivno rat. Muka mi je više od toga da čitam o ratu, ratnim temama, o ratu u Jugoslaviji, o ratu u svetu, gde god. Prosto baš sam se zasjetio toga i razumem zašto je to značajno, ali prosto ne vidim razlog ni potrebu zašto bih konstantno o tome čitao i zašto bih uopšte više o tome čitao. Osmo pitanje, popularni stil knjiga koji ne možeš da podneseš, pa ne znam na šta se ovde odnosi stil, ali verovatno na korici, na sve to. Pa ja ne volim generalno nešto što šljašti, korice koje šljašte, ne volim kada urade film po knjizi, pa onda stave iz filma likove na presvuku knjigu time. To mi je baš onako grozno i na neki način nepoštovanje i uvreda autora, zato što, dakle, kao izdavačkim kućima pravo da stavljaju takve stvari, možda autor uopšte nije zamišljao tako svoje likove, niti bi želeo tako nešto da se uradi. Tako da, eto, ne volim prosto te neke šljašteće korice i slične stvari. Ako bih mogao da vam kažem kakve korice volim, to bi bilo nešto, samo da vidim. Nemam sada tu, ali verovatno nešto što nema nikakvo, možda ovako nešto. Evo ovako. Tako da, to je to. I poslednje pitanje, filmska ili TV adaptacija koja ti se svidela više od knjige? Ne gledam uglavnom filmske i TV adaptacije knjiga, sem što sam gledao Harry Pottera, gledao sam Gospodara prstenova. Ono što mi se, takođe sam pokušao da pogledam i ovu seriju koja je rađena po romanu o Robertu Galbraithu, o Kormoranu strajku, ovi krimi romani, međutim nije mi se dopalo, ni, ništa mi se nije dopalo sem izbora glumaca. Takođe, što se tiče Gospodara prstenova, eto, to je onako presedan, mislim da je Gospodar prstenova film doneo tu neku dozu dinamike koju knjiga nema, tako da mi se eto to dopalo. Ali inače ne gledam TV i filmske adaptacije knjiga, jer zašto bih, prosto kao pročitao sam knjigu i znam o čemu se radi i ne želim da gledam istu stvar. Jeli? Sam kada je u pitanju Harry Potter, da to mogu. Tako da, eto, to je to ono što se tiče ovog pitanja. Hvala vam što me pratite u ovolikom broju što ste mi pisali. Pišite mi kako se vama dopada ovaj video. Pišite mi u komentarima koje su vaša mišljenja da nisu popularna određenim junacima i knjigama, a mi se vidimo u nekom sledećem i narednom videu. Ćao!